kijama na bulevarima galskim, ti si opet mlađi od vlastitog sina. Iznova opevati sve. Nad opasnu belinu, krilatom olovkom nadnosiš se, slušaš napev svoj te sa plavetnih brda. Tico šestokrila, anđele, golube, u iskupnoj kaplji radosnice, iznova opevati sve. Ne priznajem te ruko, ako ne usniš cvali nar, poriče mi tebe usno moja namčarasta kao Kavkaz. Pred hajkama u vremenu stalom, uvis zapućen kraljevski putniče hlebnikove, i put je laž, ako ne zaurlaju zore nekrotive, iznova opevati sve. U tamnicama i kontumacima rečnika i leksikona, svetova novih nate čekaju mirijade, olujo vokala, moj visoki peve, krepka to bistrica iz zaumlja bije, u čistu pesmu, u srce moje, iznova opevati sve. O opasnostima življenja. Kancer, infarkt, dijabetes, sida, Parkins i Alzheimer, trihinela i ektika, depresije i slomovi na trepetni životić kidišu. Kao crkveni mišo siromašen uranijum ubija, ubija benzen, ubijaju kisele kiše, ozonske rupe, jutarnji smog, ubija ravnodušnost prema izgnanoj braći, lude krave, svinska kuga, ptičji grip, pušenje ubija, ubija alkohol, ubija slatko, ubija masno, ubija ljuto, kiselo i slano, i vesele plavojke, opširne na ključnim mestima, ubitačne jesu. De da se denem, gospode, kad smrt me sačekuje na svakom pešačkom prelazu, pod crnim amrelom, sa svojim belim štapom i tamnim naočarima. Zašto si je opremio tolikim izgovorima za moje progonstvo u tu, tamo onu, gluvonemu, nedođiju lednu? Treća smena. Kiša, štajga, soveri se gnezde, pred nužnikom dronjav bogalj svira, ventilator, kol porter jezde, ne putujem, sit sam zemnog šira, na kraj sebe, na ivici fronta, kao krčma minut pre pajronta, bdijem strašno ko angel svrgnuti, zora reži pod astalom krotka, niko ne zna sestrinski da ćuti ko najveća ruska reka votka. Kulja rulja, vozovi odmiču, ko u kakvoj jeznoj pantomimi, u mom sluhu mokri gačci kriču, kao grobu stranci prilaze mi. Suzi oko, žižak na promaji, neman huči, tandrču tramvaj. Bravo, bravo, bravo. Vi ste čuli jednu malo, pomalo patetičnu Srbiju sestra, ovu poemu Srbija sestra moja. Ovo je nešto drugi sad rakurs. Zove se Izlazak, ta je pesma napisana 95. godine. Posle pada krajine. Nisi se ti još
u suzi sestrinoj oglednuo. Nije te kiša tukla pred ravnodušnim gradovima iz Četanki. Pod tuđom šefteljom nije te prenuo budilnik. Nisi se ti još na tuđem oluku umivo. Ne znaš ti koliko je blago Češak. Nije se tebi još zmija u kući sklupčavala. Po školskom dvorištu vejalo jato mrtvih golubova. Ni sanjao ti nisi crkva kako gori i u njoj krštenica, venčanica, ćirilica, krst i mošt. Nije tebe još keruša pratila preko devet gora i voda, pa kad te našla i pred noge ti pala, dolazili da ti otkupe kukavelji s dušom u buđelaru. Ne soli mi rano, ne zanoćila ti na prsima kula Jankovića. Nisi ti još grob zaključavao, grob zaključavao, ključ zakopavao. Nisi ti još suprasnu krmaču ubio, nisu te tešili, nisu te tetošili kurvini sinovi. Nemoj ti meni o gorama čarnim, o brkima, o brcima mrkim potokama pali. Sat od kuće. Da pređemo na ove, na ovu našu stvar. Međa. Pričaj ti to nekom drugom. Ako ćeš meni, nemoj sad. Drugi put. Izbit će prilika. Znaš ti moju kuću. Lako ti je pogoditi kad ćemo o tome. Kad vrbovo pretočimo vino i kad klanci nadgornjaju sunce. Kad se preobrazi reč i vasiona. Taman onda kad se ne bude poznavalo kuda je međa. A veliš baš tebi javili da se međe ukidaju. Čestitam, našli su komeće. Još dok je Sveti Sava po zemlji odio i naši se namirili stari, podijelili sve na ravne časti. A sad tvoja njiva po dana oranja šira. I opet bi da svake jeseni bar po brazdu upustiš u moje. Sve sam ti u međi priznao. I takišu koju je moj djed kalemio. I jasen što su ga vetri navili u tvoje. I orak, te ste ga namjerno nakoso posadili da mi vrtnjak zalađuje. I opet ti kažem, međa je svetinja. Ne trebaju meni za nju geometri, ni sudija na njoj da čeka penziju. Nije za njom samo voćnjak i ornica, nego sasud znoja i krvavih suza. Sve ste već sastavili, samo vam moja međa smeta. Kako ne smeta onome sa istočne strane, no na njojzi ljudski ljudujemo. Ima međa oko manastira, kamoli između grešnih raba. I grobovi međe odsecaju. Šta se vas tiče što je zaraslo u kukurek i jaftušu? Tako ja hoću. Odmaram zemlju. Nek raste i drugo Božije davanje, ne mora stalno seme prosejano. Ovako vam je još lakše da utuvite dokle je međa. Tebi je jasno, pa kaži njima da sam im poručio, nema od toga ništa. Ne znaju oni šta je međa. Niko se njim nije rađao ni u brazdi, ni na snopu. Nikog njinog nisu srpom od majke odvajali. Oni međe crtaju lenjirom. Lako im je po tuđem crtati. Lenjirom se ne ispravlja drina. Ne bila vas vašeg vrata želja kao mene i brata mojega. Moju svojtu nisu zaticali ni preko tuđeg pašnika, a kamoli preko njive i lotkosa. Ni tuđeg se plota nismo privatali.
Nije nas interesuo ni Bogaz, ni Prečica, no vas da glavnim drumom. Kad je skliska prezuva i obuću, kad se razgliba opanke ušake, povuci čakšire do iznad kolena, pa tiraj po sred srede, kroz zasudom gde su konji ostajali i volovi učetvor vlačeni. A ti bi da se danas razmeđimo, da uvatiš Prečicu kroz moje, danas peške, sutra sa kombajnom, a prek sutra sa oklopnom brigadom. Besposleni snuju totovčići da kasire njine premuntaju, pa da žive od toga kusura. Moš misliti tolike pameti, a kečići oru preko carskih hrisovulja, zurla šota preko srpskog zemljopisa. Da jedno mi to raščistimo, nije ovo međa oko dve ledine, no između mene i tebe sa njima, ta je međa visoka granica. Na međi je mnogi nogama otreso kad se digne deobna sekira, kad prorade stupci i zavorni i obe u prsi izduše se cevi. Sa tri te prsta, molim, ne diraj u među. Da je bez nje moglo, ne bi nam savaot jezike razdvajao, ne bi niko pobio kamenje. Preuči ste s glinenih tablica, ne menja se za dan Božije sledovanje. I još samo da me neko ne bi kritikovao, pošto mnogi očekuju, vole da čuju ovu pesmu koja se zove Slava u Gujićima, tako ćemo i da završimo. Podignemo se na Svetog Jovana, Ćale i nas trojica, pa u Gojinu goru, kod sestre na slavu. Sneg prti nas do pojasa. Valjamo se kroz sela, mitar kao brdo, nas trojica, tri debela brega. Kad u ljego smo u Đakliju, orehovi smrači se. Mogu si mrca okupati ono vode što se sa nas ocedilo. Posadiše nas za trpezu na naša mesta. Mi pa najom se ne obredismo, naslužiše rakiju. Mi na oprezu, ko vas da u prijateljima. Useknjujemo se jedan na drugoga, polako tamo se. Kod pete, šeste, ustado smo uzlomače. Poče ljubljenje po tri put. Hristos posrede nas, jest i budet. Zdravice učestaš, i domaćici, i đaku, i oraču, svi se namiriš. Krenu ručak, sve redno. Kad stiže pečenje one puste talpine, zamezimo po jedno kilo, a ćevnuli poprilično. Sestra nas služi, zna koji smo. Piće ne menjamo. Kad u neko doba promeni se mitar, vidim podiže mu se desna obrva, ono Božije gavranovo krilo. Poče izdaleka. Ti ko da si nešto karli ćeri, sestri se uzeše noge. Nisam veli ocko, nakuo sam smorena. Tu mitru puče na nebesima. Iskriješ ti se na zeta. Jesam li ja tebi dao ćer ili roba? Zet se okameni, okreći obraze. Ne može da dođe sebi ni on, niti kod njegovi. A u njenu avli poreznik ne bi ušao ni sa 10 žandara. Njima su uz pravo prezime prikrpili još i to Gujići. Za 4 godine rata, za njinu se kvaku nijedna vojska nije vatala. Kod njih se deca stupcem uljuđuju. Džipi, mitar, cruči se, trpe za Bog da prosti ugasi se sveća. Neko dunu lampu, žene zakukaše. Jedva žive glave izneso smo. Otisnemo se odatle, do na Mađarsko brdo nismo se ustavljali. Tu predanemo.
iz Mitra vatra sipa. Čujem u mraku opsova Svetog Olimpija. Ko zucnu nešto bežaniji, ne sećam se. Puče šamar. Kao Dragačevski bubanj grunu pesnica u nečije prsi. Dovati smo se po pojaske. Vidim Boško Kidiso na tatu, šta ću u kući uvatim batu, pa ga navučem na glavu. Odnekud se tu stvori neki kotar. Razgradimo ga, pa ko kolac, ko vrljiku. Obuću smo iskupili kad je okopnilo. U našoj se bašči prebrojimo. Zaglavimo na vrata, da se Mitar ne dokopa ključanice. Posedamo oko astala, bečimo se i šičemo na nos. Tu nas i pevci zatekoše. Prvi se oladi ćale ustade, pa zateže spraga ora dojko, dok se ne odazva, hajde vamo i ponesi harmoniku. Ni sutradan na posao nismo išli. Samo je majka ulazila na prstima sa bardakom rasova i mokrim peškirima u rukama. Ako imate bilo kakvih pitanja, sada je trenutno. Nikakva pitanja. Toliko smo lepo slušali to. Bilo je lepo. Ne, pa i reći da ima pa, neko kuće nama i ovu knjigu. To, ja nemam od toga ništa, ova zadruga poslala 10 knjiga, 700 dinara košta ako neko hoće kupiti. Nema sitno 700 dinara. Hvala. Tu su knjige.